šuma. Gdje početak u Danskoj gljiva Vrgnjeva ili Međedaruša, kako ko zove. Ali moraš sve da bi ušao, da bi nabrao čučeći hodati. Ne možeš drugačije. U stvari vidljivost je tako, znači moraš da čučeći ideš i da bi vidio gljive. A ja sam jutro sporanio, dolazio sam ovdje 2-3 puta i nije bilo. Međutim, znači, našao sam, znači, oni je veliki je, znači, da su oni počeli, ali ponegdje, znači. Sad sam baš ali ne, sad oni kreću, znači, nisam naletio ni na jedno kolo da nađem odmah 20 komada ili 10, i 1, 2 i tako dalje ide Evo vi, ako se vidi, a vidi se, ja mislim, na. Imam sad dol skoro kilometar da bi izašao na put, šumski, onaj široki. Još samo mi trebaju lukovi da mi se ovdje ukažu. Aj srne, prepanu me malo kad začuju se.